Da. Postoji jedan zen koan koji govori o tome gde je izvor. Dva monaha su razgovarala. Jedan kaže, vijori se zastava. A drugi monah kaže, a ne, ne vijori se zastava. Vijori se vetar, pa on vijori zastavu. A učitelj im se smeje i kaže, obojca grešite, ne vijori se ni zastava, ne vijori se ni vetar. Vijori se vaš um.